1, 2, 3. 1, 2, 3. Akcija! Ja sam Aleksandar Sabra, Veržan. Ja sam Maja, imam 21 godinu. Zovem se David Jovanović. Ulaskom na ovu vrata počinje moj savršeni dan. Zovem se David Jovanović, dolazim iz jednog malog mesta Rivca kraj Trstenika. Imam 20 godina i student sam prve godine filmske i TV režije. A za konkurs sam saznao negde u aprilu i to sam bukvalno ušao na Face i video objavu Telenorovu i bio sam 100% siguran da je namještaljka kao moj savršen dan i to sve ti mladi heroji. I onda sam razmišljao kao kako bi to bilo do jaja i šta bi mogao da iskoristim i kao bila je ta neka ideja za film o Raki Ljutovcu i onda rekao hajde kao da snim neki trailer, pilot ili nešto i onda sam snimio sebe kako sam ispričao nešto u 1 minutu na brzaka i nisam nikad pogledao šta sam ispričao. A to planiram da postignem tako što bih snimio veliki 3D film o Prvom svetskom ratu, o Radoju Raki Ljutovcu koji je prvi čovek koji je u istoriji oborio avion iz topa. I svoj savršeni dan zamišljam tako što bih od rano ujutru do kasno uveče bio na profesionalnom setu sa profesionalnim ljudima i profesionalnom 3D opremom i snimio jednu kratku sekvencu 10 minuta kojom bih kasnije pokušao da nađem novca za jedan pravi veliki dvočasovni film. Stiže mi mail i piše gore mladi heroji, Vice i to i ja odmah spuštam, onda sve čitam i kao ušao si u uži izbor, kao htjeli bi popričam stvarno, rekao uži izbor, nisam trebao sad da spuštam torbu. Ćao, dobrodošao. Davidov Best Day upravo počinje. To onaj scenarij koji si ti poslao je jako ambiciozan, da tako kažem. I da bi to stvarno ispalo što bolje, mi smo se opredelili za tu jednu scenu, to je za scenu kartenja, tako, predovaranja. Pa, u suštini neka zvanična priča koja se u stvari meni najviše sviđa da je on dok je igrao karte imao sve lošu ruku i onda kad jednom imao dobru ruku, avion proleteo, oni popadali i ispali im karte i onda se on iznervirao zbog toga i onda to da govori. I u stvari to jeste neka poenta gde on iskoristi trenutak. Ulobi Štrihovu uglavnom u mene žigaš od Kolubare, mene svrbi još od Bregalnice, jer sad kao ne verujem da bi baš u 5 ujutru kad su se našli pred topom i sad ne smije da gađa avion, igraju karte, baš pričali. Dobro, pazi, znači kad je pisan dijalog, da kažemo, scenaristi je uvijek problem da ima glavnog lika koji ćuti. Da li ti imaš nešto da si ti radio na tekstu, da vidim? Dobro, ti bi menjao da to ne bude šator, nego da bude Da, jer je pitanje da li je bilo šatora. Suštinski nije interijer, eksterijer je, menja nam celu priču. Samo, znaš, možda bi bilo dobro da imaš i rezervnu varijantu. Znači, ne mora sad, mislim, i ne treba od prvog njihovog izlaska pa do opaljivanja da bude jedan kadar. Ali da se vezuju neke situacije, na primjer, dok se puni top može bude 2. Da bi ti to stvarno bilo my best day, moraš svaki taj da držiš u džepu. Sad ono glavno pitanje čemu sve ovo i zašto neko troši tolike pare da se snimi ovo i zašto ja moj savršen dan u mišljenju nekih protraćim, odnosno uradim meni najzanimljiviju stvar u životu i snimim trailer. U stvari, to je pilot epizoda, pilot scena, trailer, kako god, film, nije bitno, za jednu ideju o velikom filmu, epskom, o Prvom svetskom ratu, o toj celoj epopeji srpske vojske u Prvom svetskom ratu, koji mislim da treba Srbiji i koji Srbija zaslužuje i 100. godišnjica je toga i ništa nismo napravili. Onda mi je Vice, pošto je bio toliko otvoren prema celoj toj priči i želeo da uspe, ponudio da napravimo Kickstarter. I ona me upoznao sa Marijom koja je radila svoju Kickstarter kampanju za Startit organizaciju koju su pokrenuli i da su skupili neki 300.000 evra. Sad, znači imamo video koji tvojoj publici treba da kaže zašto sakupljaš pare, kako oni mogu da ti pomognu i gde će njihove pare otići. I pored toga, pošto je tvoj projekat umetnički, treba da ih ubediš da oni to žele da vide sem tog trailera. Kao što možeš videti ovde, i to ćeš morati da odrediš kada budeš gradio kampanju, koliki su plečevi, znači koliko neko treba da da novca, koliko može da da novca i šta ćeš ti njima dati za uzvrat.
Kickstarter kampanju ne počinješ onog trenutka kada je objaviš, već nju počinješ mesecima unapred. Kada počinješ da gradiš bazu obožavatelja. I mesec dana je previše. Samo ti kažem, mi smo se... Umoriš se jako, jer svakog dana gledaš te brojke, svakog dana juriš ljude. Znaš, moraš da svakog dana daš maksimum da bi se nešto zakotreljalo. S tim da stvarno mislim da bi tvoja ideja mnogo lakše doprela do dijaspore, do mnogo šireg kruga dijasporaca. Trstenik ima jako dijaspora. Eto, to je to. Mislim, mreža ti je sve. Vlada Stanković je direktor fotografije. On je dobar zato što ima puno pedagoškog iskustva. Ovo je David, on je mladi reditelj koji ima velike ideje, velike ambicije i mi trebamo pomognemo da to sprovede u delo. Pa u suštini bit će dosta dugih kadrova. Dobro. Ima jedna jaka dijaloška scena. U stvari ja sam to kao podelio na neka 3 dela. Sam početak, pa igranje karata i neki dijalog. I onda taj poslednji deo je samo obaranje, to je opaljivanje. To je položaj brda, tu je položaj topa u stvari, na ivici šume. I tu je neki kao jedan top koji je ukopan. Možda da razgraničiš taj trenutak pred obaranje aviona i posle toga. Pa to može da se podeli na te kao dve. Pa prva celina ko su dugi kadrovi koji održava neki kontinuitet. I onda ta gde je to opaljivanje, pošto je to kao malo haotično... Znači zamislite to, pošto je jako teško naći identičan top. Da li ušte postoji takav top? Pa, generalno, top sam koji je, da li je autentičan, nije bitno. Jer ovo nije rekonstrukcija, ovo je samo inspirisano događaje, ne postoje tačni podaci. I to jeste najbolja ideja, da. I onda u stvari uopšte nije bitno. Jer u stvari i nije akcent na samom topu, nego na njima. Na njima to nešto radi. Tako da u stvari možda i više... Na samim karakterima. Da. I onda bukvalno prvih 15 minuta priče o filmu i to sam se skapirao s njim i shvatio da on potpuno ima istu ideju, istu zamisao i da je potpuno otvoren čovjek i za saradnje i za sve čega. Sam se iskreno najviše plašio jer kao ako su me već primili, pustili i sad mi daju da radim neku profesionalnu produkciju, dovedu tu neke starije saradnike, da će svi da budu u nekom fazonu kao ti si mlad, ti ne znaš, kao mi znamo bolje, kao i tako nešto. Međutim, ispostavio se skroz suprotno. Što se tiče kasta samog, Da, sad imamo Rakolju Toca. Samo. Koji to je? Pa to je jedan autentičan lik koji je iz Rakinog kraja. Aha. Likom i delom i po godinama i po poreklu, po akcentu, po svemu podsjeća na Rakolju Toca koji nije profesionalni glumac, ali sam mislio da on u stvari neće morati mnogo da glumi, jer on jeste takav neki čovek koji radi sve u trenutku, kog boli uvo za sve. S tim što Raku nije baš bolilo uvo za sve. I koji liči na Raku mladih dana, koji ima 26 godina koliko je Raka imao. Dole iz podnožja i onda kao široki. Pa ne znam. Da. I onda kao mi stojimo na lokaciji, pričamo kao da imamo storyboard za snimanje i to i kao ko bi da crta storyboard? Pa Storyborko. Rekao, ko je Storyborko? Kada je pa Storyborko, Storybora crta storyboard. Ono što je bitno je da ti boriš to jasnije preneseš kadriranje, pokrete kamere, da on to može razradi i taj storyboard tebi posle služi i za komunikaciju sa Vladom i za komunikaciju sa celom ekipom. Ogroman posao ti skraćuje. Predajem te u sigurne Borine ruke. Boro, izvoli. Sad u stvari kad stigne kadar do njih, kako oni dotrčavaju, onda krene sa strane. Prilike dođe skoro do pozadi i vidimo ih kako to rade, pa se okrene na vezu isto. Imamo proces punjenja i bukvalno kad se oni spreme da... Da, i onda samo uđe ovako, Kad on kaže kamera i mišani, uđe. Ali si mislio da vezist bude narezan? Da, on je znači ovde kamera koja snima ovaj isti sa druge strane i onda se udalji nazad i uhvati vezistu s leđa ili u poluprofilu ili nešto koji kaže to je taj, da. Samo pitanje spolja. To su takve su verovatno. Kako stavimo kako gleda ovog lika? Ali ga nima kamera. Od njega dobijamo crteže, jer onda pričamo sa šminkerima, maskerima, rekviziterima i ostalim članovima.
Nikad nisam bio na profesionalnom setu i nikad nisam radio sa profesionalnim rediteljem ni ništa i onda prvi profesionalni set u životu je bio moj. To je bilo fenomenalno i onda nisam smeo da ostavim kući sam da spavam, nisam mogao i onda sam pozvao druga koji je bio sutradan klaper, Marka, i onda je Marko spavao kod mene i je rekao ne mogu, rekao dođi ti kod mene. I onda tu stižem i onda tu nijaz u toj traileru sa kostimima, pa dolazi kostimografkinja Zorana pa pita kao koje ćeš kostime, ko šta nosi, čarape, čizme, šajkač ili šlemovi. Pa onda tamo catering autobus, pa onda dolazi Vlada da donosi cinema, pravim objektive koje nikad nisam video, koga sam toliko dugo hteo samo da ih uzmem u ruke da vidim kako izgledati. Pravimovi cinema. Znaš šta mene samo zanima, prvi kadar? Pa ja mislim da nam je prvi ili 24 ili 14 čak, a? Šta god da si rekao, ja se slažem sa tobom. Kako vojnici nose puške, pa kako se puni top, da li se tempira i to sve. I to smo se mi ubili danima pre snimanja da nađemo da nam neko to kaže. I pokušavali da dođemo do raznih ljudi iz ministarstva, iz vojske, iz artiljerije i slično i nikog nismo našli. I kao dobro, ništa, radit ćemo ko u Maršu na Drinu, oni tempiraju, ubacuju granate i opaljuju. Šta sad, nema veze, ako nije malo istorijski tačno. I dolazio Ružar, posle su puške originali iz 23. godine, baš te Mauser M99 koje su oni koristili, i krenuo čovjek da priča i ispriča celu istoriju o Raki i o topovima i o tome da li se rasprskavaju granate ili ne i da li se tempiraju ili ne. I onda kaže, ovo ti je Joca Raletić, on ti je vođa snimanja. Kao, pa dobro. I kao, ja sam zadužen za sve, kao sve što ti treba, cima i mene i uzeo broj telefona. I onda kad je počelo snimanje, sam u stvari hvatio koliko je to krucijalan čovjek na snimanju i kao rekao, da nije bilo Joce, bi propali taj dan. Krećemo na probu! Srećno svima, hvala vam i nadam se da ćemo sve da stignemo, završimo. Prvi kadar kreće od ozda neki totali. U nekom trenutku sad na probi će neko da vam u toku tog snimanja da zna kad istrčavati šume. Vi ostali pritrčavate negdje odande. I sad ja ne mogu nikako da odlučim da li da sedim u stolici sa imenom i da gledam u monitor, a ja ne volim veliki monitor, više sam volio da budem mali, da stojim pored kamere i da gledam kadar. Ili da stojim ovamo da snimam prvu klapu s telefonom da bi okačio na net. I onda kao, ajde prvo ću da fotkam prvu klapu pa ću da potrčim tamo. Tako sam cijel dan spamovao na Instagramu i na Fejsu sa slikama. I onda sad gledam i čekam tu prvu klapu na koju je urezano ime moje i Vladino. I imam direktora fotografije, nikad nisam imao direktora fotografije do tada. Tamo imam švenkera i šarfera, pa je vođa snimanja, pa je gafer i 2 rasvetljivača, pa su glumci, pa 40 ljudi za kamere. A ja sedim u stolici na kojoj pozadnji piše David Ivanić i to ćirilicom jer je Prvi svjetski rat. Ne mogu, nemam snage da kažem akcija i kao... Kamera! Jel ide kamera? Klapa! 1, 2, 3, ma, prvi put. Sjećam se kao da gubim nevinost. Akcija! Razumem. Razumem. Spremi se! Obustavi! Kažu da čekamo. Da čekamo! Ja, tek su kod lapova. Ti su... Samo ove sjenke tu da malo, možete da malo... Super. Ja onda koji sedim i gledam onaj monitor i kao, ajde sad, i kao tajming. Rez! Kupljeno! Ali kad smo završili tu prvu klapu, kako, to je fenomenalno osjećaj. To je baš bilo nešto nestvarno. Prošla prva klapa, narode, čestitam! Kosta je pokida zato što on gleda gore. Sad ću mu kažem da to fiksira. Ja to mu kažem to izbaci. Kamera, klapa. 1/2B, drugi put. Akcija! Obustavi! Ovo je kupljeno. Kupljeno.
Rez kupljeno. Okej, to. I onda kao ajde snimamo poslednju klapu i kao sad već je bio mrak. Kako da osvetlimo 100, poslednji kadar je bio taj kadar kako Raka dobije Kentu u ruci i sad kao kako da se osvetli. Vlada koji kao Eri Gaferu kaže kao ovo stiropor i to u dve reči i Era koji donosi C-stand, onaj stativ i kao ubaci stiropor, nakrene, podigne, ode, pomeri reflektor za 10 sekundi, dole dobijemo dnevno svetlo. I onda sam ja znao, prvi take je bio kupljen i rekao snimit ćemo još jedan take da bude zvanično poslednja klapa. I onda sam napisao poslednja zadnja i ja sam lupio poslednju klapu. 2/14, poslednja zadnja! Akcija! Rez, hvala lepo svima, završili smo i poslednju klapu snimanja. Završio si ranije. Svaka čast. Hvala. Hvala. Eto. Hvala vam. Pa to je od Iliba. Svaka čast. Grupna slika, molim Eru za jednu svetlost frontalno.